Gospodin Savo, nedelje negde oko 11 časova ovde smo na ušću Gradašničke reke u Nišavu. Sinoć kako je Nišava izgledala i sada ipak je sve drugačije. Definitivno da se vodotoci smiruju. Mi smo objavili informaciju da je ukupno u Pirotskom okrugu palo negde oko 120 litara, najviše 38 u Dimitrovgradu, nešto manje u Beloj Palanci, Babušnici, u Pirotu 22-23, ali bez obzira na to, vi ste, da tako kažem, na nogama i štab, vanredne ekipe, svi su, da tako kažem, spremni za reagovanje. Obišli ste i noćas, radili i noćas, pa evo da napravimo raport. Mi smo reagovali još juče oko podneva, kada smo videli da su korita reka već poprilično narasla, a kiša još uvek pada, tako da smo odmah obišli sve lokacije koje bi mogle da budu kritične u tom trenutku. Dakle, kanal Rogoz je u redu bio i još uvek jeste. Obišli smo Rasničku reku kod Vašarišta, tu je onaj propust, aktor koji je uradio poprilično uzan da bi mogao da propusti svu vodu. I tamo ima vode. Tamo ima vode na Vašarištu. Obišli smo preduzeće Aktor, s obzirom da oni rade na tom delu autoputa trasi, i rekli im da u slučaju potrebe mi njih zovemo da oni taj propust, taj deo puta otvore da može nesmetano da teče reka, kako se ne bi izlila u naselje iza Vašarišta. Takođe smo posle toga obišli Kostursku reku, koja je otprilike na lokaciji oko 200 metara udaljenoj od prethodne. Tu smo videli da su napravili jedan propust vode još ranije i voda je počela da teče prema putu na relaciji vezni trakt Gnjilan. Tu smo ih odmah pozvali, dakle mi tu radi Aktor, i rekli im da zatvore taj propust, kao i da cev koja je otprilike 50 metara niže od te lokacije, rekli im da odmah tu na tom putu napravi još jedan propust kako bi voda mogla nesmetano da teče. Šta bi tu bilo ugroženo da to nije urađeno? Bilo bi moguće, dakle, da povećanim nivoom te reke voda počne da se izliva u gornjem delu tog naselja Gnjilan, odnosno Kale. To je prema onaj put prema Barija Čifliku. Dakle, voda bi se izlila u ta dvorišta, odnosno stambene objekte u tom delu naselja, kao i što bi se voda izlila na sam put, pa bi bio zaustavljen saobraćaj na relaciji prema Gnjilanu, a i kanalizacija bi bila puna vode, pa bi bilo moguće i eventualno izlivanje kanalizacije u objekte stambene iznad te lokacije. Pratili ste vodostaj Nišave, s obzirom da je u Dimitrovgradskom kraju pala veća količina vode. Evo nas ovde na ovom sastavu. Gradašnička reka zna da bude opasna i u gornjem toku. Jeste, mi smo obišli Gradašničku reku još juče popodne i videli da ona ovoga puta nije opasna, što evo i danas imamo prilike da vidimo da ona sasvim normalno teče bez većih opasnosti. Što može da bude opasno kad krene otapanje snega? Kad krene otapanje snega, kao što juče krenulo sa otapanjem snega u gornjem slivu reke Jerme, do naglog otapanja snega u planinskom području, dakle tu negde granica Srbija-Bugarska, tako da je voda poprilično narasla, to je planinska reka koja je imala veoma brzi tok, i tako da se ona izlila na par mesta, ne tako strašno, ali je postalo opasno. Rekao bih da ste sa Jermom imali najviše problema juče. Jeste, ovoga puta je bilo sa Jermom najviše problema, što se nije dešavalo prethodnih godina, i zapravo mi ne znamo kada se ranijih godina tako nešto događalo. Ovoga puta, eto, Jerma je poprilično narasla i na par lokacija se delimično izlila. Gde je bilo onako malo? Kod Sukovskog manastira je došlo do manjeg prilivanja reke prema Sukovskom manastiru, prema konaku manastira, kao i na lokaciji od Poganovskog manastira prema selu Trnsko-Odorovce, to je Dimitrovgradska opština, ali smo obišli za svaki slučaj da eventualno zajedno sa Dimitrovgradom reagujemo na tom delu. Između dva tunela na ovom delu puta je došlo do izlivanja vode na samom putu u kanjon. Vi imate ekipu koja je spremna da reaguje tamo gde procenite? Jeste, u narednih pola sata, sat ćemo biti kod Sukovskog manastira, gde ćemo
sa preduzećem koje je nadležno za ovu vrstu poslova, raditi na izradi bedema za svaki slučaj. Voda se sinoć povukla, mi smo bili sigurno negde do 10 sati kod Sukovskog manastira i procenjivali da li treba odmah intervenisati ili odložiti za sutradan. Videli smo da se reka Jerma povukla i ona je spala za nekih 20 cm u odnosu na pre 21 sat, u odnosu na 22 sata već je bila niža voda, pa smo odložili... Ovo su mere predostrožnosti, rekao bi. Jeste, ovo je preventiva za naredne dane, da kod povećanih većih padavina opet ne dođe do izlivanja vode i da bude šteta veća, odnosno sada je skoro i nema, ali da se ne bi desila šteta. Na koga možete da računate? Opštinski štab, tu je odeljenje za vanredne situacije, Kubik Trans koji je dobio na tenderu da bude vanredna ekipa. Na koga još možete da računate ukoliko bude bilo potrebno? Javno preduzeće Vodovod i kanalizacije i javno preduzeće Komunalac. Oni mogu da reaguju sa nekim manjim zahvatima, dakle oni imaju mehanizaciju koja nije za veće zahvate, ali mogu na ovim manjim potezima, odnosno manje kritičnim potezima da reaguju i da otklone elementarne nepogode, a ova preduzeće za neke veće nasipe. Srećom, kiše nema, prognoza vremena za danas možda i neće biti, ali od sutra u drugoj polovini dana ponovo da. Vi ste mobilni i možete da organizujete ekipe da reaguju koliko bude bilo potrebno. Da. I danas i sutra, tako? Da, danas ćemo obići sva ova kritična mesta i izvesti radove kod Sukovskog manastira, da bismo dočekali i sutrašnji dan i naredne dane ako dođe do većih padavina, a već postoje najave da će tako i biti. Jerma tamo kod Trskih Odorovaca se bila izlela na put, da li je saobraćaj uspostavlja? Jeste, sinoć kada smo obilazili, to je bilo negde posle 22:00, obišli smo taj deo puta i videli da se voda povukla sa puta, ali da je sama Jerma do ivice svog korita.